Hvala svima koji verno prate naše emisije i žele da pomognu u radu naše produkcije. Možete nas podržati simboličnom donacijom ili kupovinom naših proizvoda na sajtu balkaninfo.rs. Dobar dan, poštovani gledaoci, ja sam Nemanja Oblaković, vi pratite novi intervju produkcije Balkan Info, a profesor Velimir Velja Abramović je danas sa nama. Veljo, dobro mi je došao i ti se nećeš naljutiti što ti ne persiram. Istina i samo istina, to izvire iz nas. Mi smo svi ti, kao ti to, ja to, tako ćemo podići nivo srpstva na Titov nivo, ja se nadam bar. Jer ovo je strašno. Ovaj nivo koji je previsok čak i za dno, dođu na dno, onda kopaju rupu, kaže dno visoko. Eto, to Srbi rade, dragi moji Oblakoviću, gospodine Oblakoviću. Kako Srbin da preživi ova vremena i da li ima drugih opcija sem kolaboracije? Ne, pa kraje. Mislim, to ljudi nisu dobro. Iako su tu sve svi simptomi, ali mislim da ovi naši još uvek se u stvari nečemu nadaju, to je akademici koji su u stvari delovi stranih agentura. Pazi, ovi recimo protesti, oni treba da traže ukidanje Akademije nauka, prvo ukidanje zakona u Akademiji. Oni su zaštićeni zakonom i raspuštanje akademije. To ako osnovno. E, da to traže, onda bi strane službe krenule neke pregovore. Međutim, oni traže da se smeni Olivera Zekić. Mislim, smeju se ljudi. Smeju se u Vašingtonu, smeju se u Moskvi, smeju se u Parizu, smeju se u Londonu. Nema više ko se ne smeje. I u Kijevu nam se smeju. Čak. Prema tome, moja ideja u stvari ili moj savjet jeste izdvajanje iz bilo kakve javne ovde delatnosti. Znači, kolaboracija s Bogom, ne kolaboracija na ovom nivou na kom se nudi kolaboracija, to je skandal. Pa čekaj, šta je ponuđeno ovoj grupi nesretnika koji su otišli na Kosovo? Ponuđeno je po 1000, 2000, 3000 evra, to što im je podelio ovaj Radojičić, koju vidim jutro spušten i zato ne su ovde. Pazi, a juče pušten onaj Marjanović. Znači, ti ovde, prijatelju, ti ovde ne možda prespavaš u zatvoru ako si kriminalac. Odmah, ozbiljno se za tebe interveniše i puštaju te. Fantastično. Međutim, to je mračan simptom. Cela stvar je u stvari simptom da je država rasformirana iznutra i potpuno propala. Jer kaže ovaj, to kaže ovaj Vilić. Vilić, boga mi, on je sin vojnog lica i tako dalje, francuski agent, uzev budi rečeno, ali nije to bitno, nego je bitno da on ima neke informacije. On tvrdi da 4800 do 5000 agenata je na teritoriji Srbije. Meni je to normalno, s obzirom na to šta se sprema. Međutim, interesantno je da cela BIA nema više od 6500 zaposlenih ljudi. Znači, agenti još malo su, neće moći više da ni da ih popisuju. Zašto? Zato što je srpska država određena za likvidaciju. To će se desiti posle drugog napada na Kosovo. Ovo je sve uvod. Prvo ide ribnikar da se vidi kako narod reaguje na čudne i strašne događaje. Videlo se da ne reaguje nikako, ništa. Svi su ostali mrtvi, ladni. Ok, idemo onda plan B. Plan B je, ajde, sastavite neke ljude, malo idu da izginu na Kosovo, jer to je tek uvod. Treba da se uvuče vojska u celu priču. E, psihološki. Jer, vidi ovako, Vučić ne komanduje srpskom vojskom, nego NATO. NATO komanduje vojskom i u Srbiji i na Kosovo. Prema tome, NATO radi svoje akcije, ok, oni naprave ovde grupu, tamo ih sačekaju, onda dođe čovjek, ok, poginuje koliko treba, dovoljno, snimljeno je sve, vrati ih sad natrag preko koridora, mislim, sve to NATO radi, pa to se vidi po našim zbunjenim ljudima. Ja ne verujem da su Vučiću rekli da će ovo da urade, ali on mora da prihvati krivicu. I da se uvija pred Kristijanom, a Amanpur da se uvija kod crv jadan, jer ne zna šta da kaže, jer sad je stvar ga prevazilasi.
sad ide, stvar ide u nešto, on pokušava da spreči rat, pa to uopšte nije program. Nije program nikakav pravi rat, nego je program da Srbi krenu na sever Kosova, da izgube rat, znači da srpsko herojstvo, tralala, i snaga naše armije, Tandara Broć, ovo je prvi ovaj, deo svega toga, gde ulaze ljudi koji kao kreteni, mislim, se tamo ponašu, uđu pa odu u manastir, pa sede u dvorištu, snima ih dron, mislim, kakva je to akcija, pitam ja. Ako se gleda sa stanovišta NATO interesa i potrebe da se cela Srbija okupira i podeli u pet zona, od koje će Beograd biti zona za agente, za pranje novca i gde će se prodavati luksuzni stanovi koji se grade širom Beograda, ko to gradi, zašto to gradi, Srbi sa 40.000 minimalne plate ne mogu da kupe ni sobu, jedva mogu negde na nekom selu da uzmu neku sa slamnim krovom, razumeš, kuću. O tome reč. Znači, sve je po programu i, koliko ja vidim, srpska država se ukida. Znači, prvo će biti narod iskompromitovan do kraja po pitanju svih institucija. Jer ko nas sada, na primer, ko nas sada predstavlja u svetu? Vučić i Radojičić. To su dva glavna čoveka. Znači, ovaj govori ime cele države i svega, a ovaj je kao čovek operativan koji brani srpsku čast. Mrkli mrak. Mrkli mrak, znači to je uvod u kraj, pa šta? Nema tu velike filozofije. Eto da se malo poigramo i simbolikom tvog šala, ko je trenutno prvi Šir Khan Srbije i da li ima neki Mogli koji nas može izbaviti? Nema, prijatelju, ni Šir Kana, ni Mogli. Mogli je bio Novak Đoković, ali kao što vidimo, on je isteran iz Srbije, oduzeti su mu tereni, rastavio se naravno sa Vučićem, jer ne može da podržava to što on radi, pri čemu još uvek naivno brani Srbiju i Kosovo, kaže, Kosovo je srce Srbije. Ja sam napisao drugčije, nezavisno Kosovo je srce Srbije. Jer ako je Kosovo srce Srbije uzeto, pa znači nemamo srce, čekaj, koja je to poruka uopšte? Pazite, treba gledati u stvari šta zaista realno neka poruka znači kad se nešto kaže. Razumete šta? To je isto kao kad bi NATO, recimo, rekao da je Prigožin glavni NATO čovek, a on izbačen, ubije njegovi sređeni. Razumiješ što ću? Znači, ne možeš, ako imaš negativnu konotaciju u nečemu što deluje kao pozitivna parola, ti u stvari podsvesno pristaješ na to da si niko i ništa i direktno se... razoružavaš se na nivou prvo ideja, pa onda emocija, pa onda fizički, tako to ide. Na nivou ideja, mi smo uspeli da reformom obrazovnog sistema, koje svaki put uništavala obrazovni sistem koliko god je mogla, ja govorim prvo o vladi Zorana Đinđića, o tome da je tamo Lečić bio ministar kulture. Čovek koji falsifikuje zajedno sa ovim bednikom Duškom Kovačevićem iz Akademije nauka, zajedno falsifikuju kremansko proročanstvo. Pa to imate na internetu. Čekaj, šta to govori? Nije to u pitanju lično ništa, nego kakav je simbol da takvi ljudi na tim pozicijama to rade. Da ti ideš na to da varaš narod. To u vezi Koštunice, oni su to prevarili. Pa onda te isti Koštunica, šta? On, Aljbina Kurtija pušta iz, baš on, pušta iz zatvora. A sad ću vam reći još jednu zanimljivu stvar. Oni imaju, i istog dana imaju rođendan. Koštunica je rođen 24. marta i Kurti je rođen 24. marta i bombardovanje Srbije je bilo 24. marta. Pa ko to namešta? Ko to namešta? Bog ne, đavo da. Smešno. Hoću da kažem da smo mi sada u jednoj takvoj situaciji da čovjek ako je le drži do sebe, mora svima da kaže doviđenja, ovo nema nikakvog više smisla. Nema smisla više ni, da kažem, ove nacionalne frekvencije, to dobro, to su direktno agenture plaćene i to sitno plaćene, o tome se radi. Mi smo svi strašno postali jeftini. O tome, mislim, govorimo o ponudama za saradnju u vezi kolaboracije. A neću da kolaboriram za taj novac, čovječ. Ako bi već radio protiv sebe, onda moram da imam racionalni interes. Ako nemam racionalni interes, onda sam lud.
Onda to, ako pređem tu prirodnu granicu nekog interesa za neki posao, znači mogu da odstupim od nečega u pregovorima kompromisno, a to onda ima svoju cenu. Ne, mi sve dajemo potpuno gratis. Apsolutno besplatno. Zašto? Jer je u samu osovinu bića naroda, dakle u mozak, usađena ideja nestajanja Srba. To je suština, to niko neće da... Šta je ovo u Ribnikaru ako nije nestajanje Srba? Šta je ova glupa akcija, antisrpska akcija direktno na Kosu? Ako nije u Banjicu, ako ne nestajanje Srba? To su sve znaci. Sad ćete da vidite kad pobunjenici iz vojske krenu na sever Kosova i tamo izgine sad ne 3-4, nego pitanje koliko će da izgine ljudi. Šta je recimo potpuno nesposoban čovek na vrhu bije? Šta to znači? Mislim, kako ti u ovoj situaciji stavljaš čoveka koji je apsolutno nedorastao situaciji, zatim nikad se nije za to školovo, pritom je potpuno ideološki sumnjiv sa svih strana od komunističke do srpskog sveta o kome on kao nešto priča. Znači, mi smo bez imuniteta. A ovi drugi, ovi koji kritikuju vlast, oni su u stvari još gori. Jer tu se radi sada o nizu svesnih i nesvesnih agenata koji ništa ne čine, apsolutno nemaju nikakvu akciju, čak nijedan predlog. Pa evo, Siniša Ljepojević, koji predlog on daje? Nikakav predlog. Nestorović, koji predlog on daje? Mila Alečković, koji predlog on daje? Ništa, ništa, ništa. Dunđer, koji on predlog daje? Hajde, idemo po imeniču. Koji daje? Moj predlog je Institut Teslin. To je moj predlog. Moj predlog je da budemo kraljevina. Moj predlog je prvo da pohapsimo sve ovo, a to je podhitno. To je znači vanredno stanje i hapšenje, da kažem, kriminalaca na vrhu, pa to je osnovna stvar. To je pod jedan. Pod dva, priznanje Kosova. To je vrlo bitno. Mi ne možemo da vratimo Kosovo, nema govora o tome. Jer su svi protiv nas, uključujući i Ruse. Pa Rusi su potpisali Kosovo 1989. na Malteškom memorandumu, to je Gorbačov potpisao. Mi nemamo prijatelja za vraćanje Kosova. Imamo lažne prijatelje Ruse i prave neprijatelje Albance i Zapad. Ne, znači, na koga da se osloniš? Na Gašića? Na koga, prijatelje? Treba prvo napraviti dijagnozu realnog stanja. Znači, evo šta ja predlažem. Međutim, niko se na to nije upecao, jer cijela naša, 100% svim partijama opozicije, svima apsolutno uključujem, ništa, svi se prave da nikad nisu primili taj predlog. To su stepenice spasa. Prvo, priznaš Kosovo, tog trenutka blokiraš sve antisrpske akcije, jer sad više nema smisla. Zatim, priznaš kraljevinu, kaže, nismo više obični, mi smo sad kralji. Onda tražiš međunarodno priznanje granica srpskih, bez Kosova, naravno, jer sad srpski kralj ne može da vlada albanskim Kosovom, ali tako čuvaš Vojvodinu. I čuvaš i Sandžak. Mislim, čuvaš uopšte bilo kakav oblik srpske države. To ništa, pošto ništa to ne može da se uradi, jer u samim jezgrima naših institucija, uključujući naravno i zavereničke institucije, to su VOA, BIA i ovaj... ova druga vojna institucija, kako se zove, ja mislim, antipatično mi da pamtim ta imena, to su ljudi koji primaju platu, bogati, za antisrpsku delatnost. I za pokriće da ćute, jedni da ćute, a drugi, boga mi, da aktivno sarađuju sa antisrpskim elementom, unište potpuno. Jer kad tebi život bivao besmišljen, onda ti nemaš više odbranu. Znači, ide se od ozga, ide se prvo na nivou ideja. Mi nemamo nikakvo obrazovanje, znači nikakvu odbranu kojom, na primer, decu učimo šta su ideje, šta je srpski identitet. Nestorović, koji je sedao na ovom mestu da ja sedim, kaže ovako: pet simpozijuma tajnih u Akademiji nauka je organizovano da se dokaže da Nemanjića nikad nije bilo, da nikad nisu postojali, da je to mit, da je to izmišljeno. On je to tu rekao i da na tim simpozijuma, potpuno tajnim, jeli, čak i za mnoge akademike, a reću i zašto su taj, sad ću ja da nastavim to gde ostao, znači, da nema diskusije. Ti kažeš šta imaš, nema nikakve diskusije. E, ovako,
Moje informacije, znači, to je prvo organizovala francuska obaveštajna služba koja kaže Srbi narod najstariji, Nemanjić je šic, svi šic, hrišćanstvo isto nema veze. To je njihova ideologija. To je Olga Luković-Pjanović, to je Deretić i tako, to je Sorbona. To nije doktorat d'etat. Recimo, ova Olga Luković-Pjanović nije dobila državni francuski doktorat, nego doktorat d'université. To znači onaj malo niži, a na tom nivou ti možda pričaš šta hoćeš. Ako su činjenice proverljive, da nisi ništa lago, nisi plagirao, dobiješ doktorat. Ali nije francuski državni doktorat koji onda obavezuje i njihove službe i njihovu vladu da nešto što je Francuska kao država utvrdila kao naučnu činjenicu, onda sprovode kao akciju i u spoljnoj i unutrašnjoj politici. Da, znači u politici prema Srbiji. E, to se nije desilo. Znači, to je jedna polu ovako informacija, ali dovoljna da nas ovde potpuno, mislim, sluđuje i uništava. E sad, mora, zašto je to tajni, zašto su tajni simpozijumi? Pa zato što tamo postoji engleska služba, pa postoji ruska, pa postoje i Amerikanci, jer ovaj je bio glavni Amerikanac, ovaj Rakić, neurolog Rakić koji je umro, on je doveo, recimo, doveo Panića, na primjer, u doba Dobrića Ćosića, Dobrica Ćosić, koji je bio engleski agent i to komunistička linija, onaj Morning Star, Jutarnja zvezda. Mislim, prijatelju, mi nemamo ovde sada Ković, recimo, on isto engleski agent, ovaj, kako se zove, Boško Obradović, on je bio engleski, jer Dveri su prvo formirane kao politička policija Svetog sinoda, engleskih ljudi Svetog sinoda. Međutim, umeđu vremena to dosta iskompromitovano, dobijali su nešto para iz Amerike i tada, da sad skratim priču, uglavnom prebače na Ameriku. I sad je on ušao u mafiju, sad on nosi ove, kako se zove, torbe s parama, gradi kuće. Je li to čovjek? Koga može neko da ima bilo kakvo poverenje? Neko ludo? I tako dalje, da ne, o Marinika Tepić, to je čisti NATO, pošto NATO je u Bukureštu. I to ona je Rumunka. Nemamo mi ovde. Ovde ja ne vidim apsolutno nikoga. Nikoga, slovom i brojem, nikoga. Da li može sad Zoran Marjanović da bude nova istaknuta politička ličnost? Juče to kad sam pročitao i pročitao sam obrazloženje presude, ponešto znam o pravu jer brat mi se bavi pravo. Sjajno. Iskreno, mislim da ono ni sudi koji je pisao nije jasno šta je napisao, nego kao da je uzeo 5 nasumičnih termina iz pravosuđa i posložio ih trudeći se da imaju što manje smisla. Naravno. Pa ne, očigledno je to satanistička, ajde, pod znacima navoda satanistička, u smislu da im nije problem da žrtvuju ljude za ništa, u tom smislu satanistička, ne, pravo, ne mislim ideološki, nego prosto, mada ima tu malo ideologije povezane sa seksom, da se sve to začini, da se ljudi vežu normalno, i očigledno sa drogom, odakle ide najveći deo crnih fondova, čovjek, pa odakle pare za bilo šta. Prema tome, on mnogo zna. I sad pazi ovako, u policiji kod nas imaš suprotstavljene grupacije. Imaš ruski deo policije koji nije isto što i engleski i američki. Znači, na nižim ovim nivoima tu se policija sudara, bori se, preklapaju se interesi, nekad su suprotstavljeni. Druga je stvar, kad su velike akcije, onda se ovi dogovore Rusi i Englezi gore. To znači na višim nivoima. Međutim, na tom nižem nivou tu je svašta, a tu je uključen i naš nesretni taj politički vrh, naravno i tužilaštvo. Mislim da je u ovom slučaju da su sudije i tužioci malte ne i gori od političara. Znači, oni u stvari su ne samo, kako bih rekao, ne samo prekršili zakletvu, govorimo o lekarima, pa onda idemo na drugu fazu, a to je crkva. Zavet siromaštva, pogledajte vladičanske dvorove, vladika mora da završi teološki fakultet, mora da ima fakultet i mora da kao monah, mora biti monah i mora da podnese, odnosno da da zavet siromaštva.
Znači, svi krše to. Pa čekaj, oni su sveštenici samo što su otišli kod Šnajdera da sašiju mantiju. Ni po čemu drugom, po drugom su ne samo obični ljudi, nego su zaštićeni. Crkva ne plaća porez. Pa ni kriminalci ne plaćaju porez. Znači, tu smo barabar, radimo zajedno i otvoreno. Bojim se da je otišla cijela stvar predaleko, da je ovo letalni period, da je neoperabilno. Šta znači neoperabilno? To znači kada si u takvom stadionu raka da ne možeš da operišeš ništa jer je ovaj sve metastaziralo. To je naše društvo. Jutro spušten Radojičić, znači ovdje ti ne možeš. Juče Marjanović, što se Marjanovića tiče, da kažem, on dosta zna. E sad, ovde kad te puste, to nije neka dobra stvar. Znaš, nisi pušten. Pa može biti da te, jer, hoću da kažem, suprotstavljene su grupe u policiji, pa je nezgodno ubijati čovjeka u zatvoru, lakše napolju, znaš. Eto to. Ako znaš mnogo, a nisi pouzdan. E pa sad, ne znam okolnosti, ali pričam teorijski. Pa ćemo i to da vidim. A pazi, Luki Bojović njemu ubiju brata, ali on je sa šef carine. O, vidiš, kaže, moramo, čekaj, izvini, naš ošteta. Fantastično. Drugim rečima, ja kao filozof koji se bavim naukom i vremenom, i to ja ovde nemam više šta da tražim. Pazi, moja posljednja nada bio Novak Đoković, da će on da nešto učini za Tesla institut, i on je stvarno i platio i studiju izvodljivosti i sam projekat, napravljen je i maketa koja je kovaj sto. Sve to urađeno, i onda muk. Znači, zabrana je pala. Ne možemo mi ovde ni jedan pozitivan korak da učinimo, jer nismo kvalifikovani za bilo šta. Znači, mi kao ovakvi ne možemo da radimo sa Teslom. Radit će s njim Elon Musk, već uveliko radi, i radit će Indija. Naravno, Srbija ne može. Radit će donekle i Hrvatska. Evo, ima Teslin lik na euru, oni su zaštićeni malo katoličkom crkom, ono. Pa ja kažem onda, brate Teslo, vrati se kući. A gde? Pa vrati se u Hrvatsku. Tamo neka radi. Ja ću vam reći sad nešto što ljudi uopšte ne znaju. Vidi, Teslin muzej i ceo sadržaj Teslinog muzeja ne pripada Srbiji. A evo zašto. Sava Kosanović je dao to na revers. Da se čuo i prava, ta su prava istekla, prava recimo od knjige ili od šta ja znam, dobro i od knjiga koji izdaje muzej kasnije, ta prava i od patenata, to je bilo 1956. Tesla umro 43. Američka patentna prava su 18 godina. Znači, još su godinama dolazile pare muzeju od patentnih prava za Tesline patente. I sad šta? On je to dao na revers, na čuvanje. On i njegova sestra Mica Trbović, oni imaju muzej Popola. Znači, nikad to nije poklonjeno, ni FNRJ, ni SFRJ, ni SRJ, ni Srbiji i Crnoj Gori, ni Srbiji. Nikada. Prema tome, ostavinska rasprava, a to znate kao pravnik, da ima četiri generacije pravnih rođaka, ova sada treća generacija pravnih rođaka je živa, ostavinska rasprava ne zastareva, ona nije nikad završena. Oni, ako u ime Hrvatske pokrenu na Međunarodnom sudu, glatko dobijaju ceo muzej. Eto, sve što ima u muzeju, po mom mišljenju, to bi bila neka pravda. 20 godina ja govorim da treba elektroinženjer da se zaposli u taj muzej. Oni 2003. ja sam sproveo, lično ja, sam sproveo svog prijatelja Nikolasa Molera, čiji je brat bio šef kabineta Kofija Anana u muzej. On je došao, jer sam ja objavio u Rusiji jedan članak o vremenu, i on je to pročito i on zanimao se za vreme i pita, jao, kad bi ja mogao da idem u Teslin muzej? Ja kažem, a naravno, moja supruga te 2003. koja je već bila bolesna od raka, ali je to preuzela, je rekao, direktor Teslinog muzeja, jao, fantastično. Dođe on u Teslin muzej, zgrane se, katastrofa. Nema ništa skenirano, ništa digitalizovano, nema mikrofilmovane arhive, nema ni pravog popisa arhive, nema ništa, čoveče, nema ni kompjutera kako treba. Jao, čovek krene i kaže, vidi, ja ću da uradim ovako, zvaću svoga brata i moj brat da mi da spisak UNESCO-ve komisije koja proglašava Memory of the World, pamćenje sveta. Ja sad govorim, ovo je bilo sve kraj 2002. godine, što ja govorim. I sad,
Ok, Memory of the World, znači UNESCO mora onda, Ujedinjene nacije, da sprovede sređivanje arhiva, ali to ide ovim redom. Pošto je Srbija nasledila od Jugoslavije, to daje članicu Ujedinjenih nacija. Čini je članica Srbija, nego pravni naslednik Jugoslavije. Ok, onda je po povelji Ujedinjenih nacija, gde smo tu potpisnici, po toj povelji, dakle, prvo vlada Srbije mora da sredi pamćenje sveta, znači Teslinu arhivu, i ta Teslina arhiva mora da se učini dostupnim čitavom svetu. Samo za šta? Samo za uslugu kopiranja. Mislim, ili USB, ili već šta tako, ili da se stavi sve na internet. To je 165.000 dokumenata, 37.800 čisto naučnog karaktera. Blago, nepregledno, jedno, jer to je u stvari nešto što je Tesla radio posle kule Vardenfeld do smrti, to je u stvari kompletno urađena eksperimentalno i može da se iz toga izvede teorija nove fizike. Znači, ne kvantne mehanike, ne relativizma, nego etarske fizike, luminoferoznog etra, koju je Tesla pretvorio u eksperimente, u eksperimentalnu tehniku, uključujući i zaustavljanje radioaktivnog raspada radijuma, izotopa urana. Pa šta bi to bilo danas za Fukušimu, gde vatrogasci penzionisani morskom vodom gase Fukušimu, zamisli da im neko dođe pametan i kaže, vidite, 1, 2, 3, 4. Ali to bi moralo da se napravi Teslin institut, da se uzme ta arhiva, da to bude osnova za naučni rad, za naučno ispitivanje, da se uradi laboratorija etarska, kopija kule Vardenclif za vezu sa ionosferom, da se vidi bežični prenos. To sve, naravno, ne dolazi u obzir ovo da se uradi. I sad vraćam se na 2002. godinu, šta uradi čovek koji se zove Nikola Smoler? On je u tom trenutku, kad je dobio taj spisak, to je 22 ljudi iz celog sveta. Znači, ima Gruzinaca, ima Peruanaca, ima... svaki gura neku svoju stvar, svaki govori svoj jezik. On je, dakle, o svom sobstvenom trošku, prvo je uzeo od moje supruge pokojne, uzeo je izveštaj o Tesli, da svakoga je, ne znam, Peruanac, šta ga briga, on zna za Maje, majanski kalendar, ne, njemu Tesla nije dobro, na izmenična struja trala, ali ne zna celu priču. Znači, napravljena je studija i ta studija je njemu data na srpskom jeziku. On je čovek to preveo na, mislim, da je bilo u pitanju 16 raznih jezika i nema veze što svi govore engleski, a nije u tome stvar, nego na gruzijskom, one kuke kvake, na kineskom, na ovom, to se lepo sve prevede na njegovom jeziku, o njegovom trošku, i onda svakog od njih on je zvao na večer, znači prvo zove brata, pa brat kaže, e, ajte vi sad, treba moj brat, eto, ima nešto da vam kaže, naravno da je ta veza proradila, i on je svakog od tih ljudi u Parizu, pošto UNESCO ima sedište u Parizu, zvao na večeru i dao im na njegovom jeziku tu studiju, i to je izglasano kao pamćenje sveta. I sad pazi trik. Po tome, naša vlada je u obavezi da to učini dostupnim celom svetu. To je bilo 2003. sa 2023. Znači, prošlo je 20 godina. Da bi uradila to, da bi to učinila dostupnim celom svetu, mora se sredi arhiv. Znači, skeniranje, digitalizovanje, mikrofilmovanje radi sigurne dokumentacije plus predmetni katalog. Sve to mora se uraditi. I sad šta? Krene to, moja pokojna žena umrla je u februaru 2006. godine, 3. februara, nije stigla, bila je već teško bolesna, krene ona skeniranje, krene sve. Čim je ona umrla, to je sve zaustavljeno. Ne, sada nemate apsolutno ništa od toga, apsolutno se ništa ne radi na arhivu i to što je skenirano je nestalo. Čoveč. I to drugo, ništa, ali možete, ako znate, za 50 evra, to mi je rekao Dimitrije Kruk, ovaj Rusko je objavio knjigu Buđenje sile, izlazak iz matrice o Tesli. Ja vidim 3-4 fotografije iz muzeja. Kažem, šta je bilo? Pa kaže, kako ste ovo dobili? Rekao, vi te ruske veze rade, rekao, čak i tu gde je neprobojno. Pa kaže, 50 evra, kaže, po dokumentu, što da ne rade. Eto to.
To ima živi svedok, ima knjiga. Pa neka vide šta i kako. Na History Channel vidi se kako ova kustoskinja tamo, Mira Kessler, to imate na ona koja je istoričar umetnosti, nema veze s naukom, ali vadi one zrake smrti, to iz tog sefa, da se na Discovery to snimi. To imate tamo, to je treća epizoda o Tesli na Discovery. Pogledajte, molim vas lepo, tu i ja učestvujem, by the way. I ona to vadi, oni to snimaju. Znači, za pare sve može, posle radnog vremena, doslovno je tako rečeno. A čekajte, šta se tu... A nema, znači, nije urađen ovaj deo koji bi unapredio nauku, pre svega omogućio našim ljudima da rade na tome, a onda i celom svetu. Znači, to sve, ništa ne postoji. E sad, najstrašnija stvar, ko je direktor uopšte tog muzeja? Ivona Jeftić. Pa šta je ona? Ona elektroinženjer? Nije. Jer bilo kakav inženjer, da zna da popravi osigurač, mislim, pa zna, ona je samo na klik, ali ona je sa licnom, teško. Ona je bila u gradskoj skupštini sekretarica za kulturu. Smenjena zbog rukovođenja novcem na nepravilan način. Vi i ja danas, ako je znamo, napravimo, recimo, kako se to zove, napravimo neku fondaciju, odmah idemo na tender, glatko dobijamo, kroz 5 dana, znači, dobijemo tender od gradske skupštine. E, ona je odatle, da kažem, sklonjena. Gde? Za direktorku Tesinog muzeja. Pa da li je neka, ja kažem, dajte joj lutriju, ljudi, dajte, ako vam treba pranje novca, dajte motel neki, pa ne bre, direktor tu gde dolazi 150.000 ljudi godišnje. Ste rekao normalno, pa to je antisrp, to je veći antisrpski čin nego ovo na Kosovu što se desi. To je suštinski, znači ti uništavaš bilo kakvu kulturnu, istorijsku, naučnu, bilo kakvu svest naroda o tome ko je i šta je, naročito mladih ljudi, plus i našu sliku u inostranstvu. Znači sve to zajedno, vrlo lepo, vrlo temeljno, vrlo složno, naravno ko to radi, pa služba. Brana Jovanović, on je čovek službe tamo koji je bio smenjen zbog ovoga što kaže, toliko je to bilo očigledno, on je bio direktor u tom trenutku kad je Discovery to objavio da su morali da ga smene, ali on je ostao savjetnik i dalje. Zašto? Vidite, vlada je u obavezi po povelji potpisano UNESCO, Ujedinjenih nacija i tako dalje, da finansira to. Ako ne može vlada da finansira, nema para, onda je u obavezi da se obrati Ujedinjenim nacijama, pa Ujedinjene nacije su same one preko UNESCO izglasale pamćenje sveta Tesinog muzeja, moraju da to finansiraju. E pa naša vlada se ne obraća, kao ima para, kad god dođete u muzej, to je u radu, ni u kakvom radu to nije, i da kažem, to imate... To, ali se pare daju prvo od samih, pazite, 150.000 ljudi puta 4-5 evra, koliko je ulaz, pa izračunajte vi to, godišnje. Tu ima 9 stalno zaposlenih ljudi, jedan jedini pošten čovek, Bratislav Stojljković, mašinski inženjer, s kojim su oni na nekom sudu, jer su mu ukrali autorstvo neke izložbe i oni su na sudu, a i ne mogu, i zbog toga ne mogu da ga otpuste, a ovi drugi ljudi, da kažem, nemaju veze s Teslom, čoveče. Podićemo 6 evra i ulaz. Dignemo 6 evra za finansiranje. Mislim, toliko je, nisam digao, 700 ili 750 dinara. Ja sam išao po 5, dobro, to su digli, pa da. Pa da, evro u stvari mnogo nisko držimo, oni to gledaju u dinarima. Tako, mislim, potpuno čisti skandal sve zajedno, međunarodni skandal. E sad, ko to koristi? Pa koristi Hrvatska, naravno, i ko to drugi će da iskoristi, ali ovog puta svetska akcija, to je Indija. Indija ima Vivekananda Tesla fondaciju, oni se spremaju veliku konferenciju o Tesli, znači susret spiritualnosti i nauke, Vivekananda i Tesla, to je kod njih na najvišem nivou, tu nema ko neće doći od eminentnih ljudi iz celog sveta, zapad, istok, nema veze, pa Indus je predsednik engleske vlade, nije Indija baš da nema veze sa zapadom, razumije? Prema tome to će sve da urade i tamo će biti institut, u Kalkuti. A ne na Fruškoj gori, kako smo se mi ovde bedno nadali i dogovarali se sa našim teniserom Novakom. Često se pomene ona priča da je Kraljevina Jugoslavije prihvatila određene patente koje je Tesla nudio, od štitova pa do eto ometača tih naprednih neprijateljskih tehnologija, da bi bili u daleko boljem stanju. Šta je od toga
zaista neka istorijska činjenica i koliko je Tesla napravio progresa na tim poljima. Tesla je dao takozvani skalarni interferometar, to je kasnije ime, nije Teslino ime, ali to je jonski zid od jonske plazme kojim se recimo okruži mala država, postavi se to lepo na granicu i apsolutno ništa ne može kroz to da prođe jer se sve dezintegriše u molekule, odnosno u atome, znači ni metak, ni avioni, apsolutno ništa. I to je on zamislio kao odbranu malih država tako efikasno da učini besmislenim napade velikih država na male. To je bila, da kažem, Teslina ideja. To je on dao Meštroviću, Meštrović dao kralju Aleksandru, kralj Aleksandar to dao vojsci, vojsci sad igrao, kaže, pa nemamo mi taj tehnički nivo, mi imamo artiljerce, ovo azimut, znaš, tačno da potrebno, nemamo mi, imamo i avijaciju, ali to prevazilazi znanje naših aviostručnjaka i pilota. To je neka fizika koju samo Tesla zna. E, dobro, kaže, šta će Aleksandar? Pa, Tesla bi došao da to sredi, ali nije ga niko zvao. Onda je kralj Aleksandar to dao Akademiji nauka, oni to stavili u fioku, kraj priče, nisu ga izabrali ni za redovnog akademika, tek do 1937. godine, dva puta gubi na glasanju, jer kod nas u Akademiji nauke je anonimno glasanje, pa ne znate ko je, nije mogao da dobije da bude ni akademik. Mislim šta, ali ako radiš protiv Srba, možeš odmah da budeš akademik. Ja govorim, dakle, o Dušku Kovačeviću, o Slobodanu Šijanu, o ovome, Mati Bećkoviću, oni svi rade protiv Srba. I odmah su bili akademici sa, ne znam, recimo, jednim skarednim filmom, koji je okej, jeste to galgen humor, jeste to simpatično, vozi Miško i šta ja znam. Ali, prijatelju moj, zašto mi nemamo film o Njegošu, pa film o Tesli, nemamo ništa od toga. Ne, imamo Ko to tamo peva, koji je radio ko? Pa radila kontraobaveštajna služba izdajnička bivše Jugoslavije, koja znamo kako uništila celu Jugoslaviju. Znaš kako je nastao, recimo, film Ko to tamo peva? E, ja znam, jer ja sam tada bio student fakulteta dramskih umetnosti, meni nisu dali da radim filmove, dva filma s kojima se ja trebao da polažem ispit kod Žike Pavlovića su zabranjeni ih partijska organizacija direktno, a otac ovog Slobodana Šijana je Dane Šijan, on je general druga proletarska brigada Lika i on je trkom, to je bio pola, oni su trčali 22 km do Drvara da spasu Tita, znači to je pola maratona. E, to naravno, to je otac. Njegov jako dobar drug je bio Dane Ćuić. Dane Ćuić je tada isto Ličanin koji je bio šef kontraobaveštajne službe SFRJ, jeli bivše Jugoslavije. A šef filmske radne zajednice je bio Dušan Perković, isto oficir kontraobaveštajne službe. Znači, sve ide preko toga. A onda, ko je bio dramaturg filma Ko to tamo peva? Filip David, čiji je otac bio oficir kontraobaveštajne službe, pa Filip David nije morao da bude član partije, a bio je na RTS-u šef dramskog programa. Gde niste mogli, kafe kuvarica je morala da bude član komunističke partije, on nije morao, jer ide po toj vojnoj obaveštajnoj liniji i niko ništa ne sme da mu kaže. Sekretarica njegova je bila Zora Korać, koja je obavila, da kažem, sahranu srpskog crnog filma. Zašto? Ona je radila dramske serije i ona se setila Praških đaka, pa su zvali tada. Pazi, znači, onemogućili su Sašu Petrovića, skupljače perja, Žiku Pavlovića, buđenje Pacova i kad bude mrtav i beo, Žilnika takođe, koji je rane radove i tako, znači, jednog Žilnik, inače, ruski čovek, ovaj američki, to sve, mislim, tu nemate, kako bih rekao, tu nemate baš potpuno nezavisnih ljudi, ali svakoga je neka služba štitila, mislim, tu su bili talentovani ljudi, o tome se radi, tako da to nema veze. Nego je bitno da su oni napravili filmove koji su obeležili Dušan Makavejev, naravno, Makavejev sa Misterijama organizma. I sad šta? Šta da rade? Oni su svi protiv partije komunizma, tralala, oni su, ali glavni njihov problem je bio što je to srpski film, čoveč. Smenjen je čak i njihov čovek, Ratko Dražević, koji je ubica, mislim, nema veze. Okej, sve, ali sklonjen, inače rođeni ujak Biljane Vilimon. Pa je zato ona posle nešto pričala, to ne, vidim, ja gledam skaredno i glupo šta ona priča, u jednom njoj daju neki sat, dva, tri na nacionalnim frekvencijama i onda saznam ko je ujak, dalje nisam pitao. To je sve mrkli mrak, mislim, uglavnom to je antisrpski.
To je suština cele stvari. I onda su tu celu ekipu filmsku, uključujući Laza Stojanović pokojni, on je pravio plastičnog Isusa, on je otišao dve godine u zatvor, ništa manje. I oni su tu ekipu zamenili praškom školom. Dakle, Zora Korać, žena bez ikakve školske, s osnovnom školom, čiji je muž bio Dušan Korać, bio inspektor JNA, Jugoslovenska, znači to je njena snaga, što je potpuno vojna priča, mislim, vojno, kontraobaveštajna priča, i oni su, ona je zvala na ručak u Maderu, zvala je Điđu Karanovića, Srđana Karanovića, zatim Rajka Grlića, zatim ovoga Markovića, Gorana Markovića, Gorana Paskaljevića, i rekla im, o to su sve praški đaci, Kusturica je došao kasnije, po istoj toj liniji, antisrpskoj, mislim. I onda je sa njima dogovorila da oni sad preuzmu kao da rade oni kinematografiju, a i oni su imali tu i tamo nekog talenta, međutim sad sledeća generacija, to je sad Toma Zdravković, to ono dno. Ti si pomenuo jednom prilikom da je Toma Zdravković zapravo bio čovek države koji je također na svojim nastupima ujedno bio i na zadatku. Pa koji četnički nastrojen čovjek nije bio član države koja je mogao da putuje, imao pasoš, mogao da ide kod naše emigracije u Čikago, da tamo peva četničke pesme, a da ga niko ništa ne pita. To je bio i Tozovac, nije samo bio Toma Zdravković, ima njih više. To je srpska samoizdaja. Nema, mi smo narod koji je sebe kompletno izdao u svim segmentima. Od ozgo do dole, čak u estradi, u nauci, u filozofiji, tek, pa gde su filozofi, molim vas, kriza duhovna, pa gde su filozofi da nešto kažu? Nema nigde niko. Ćute svi za tu bednu platu. Mrkli mrak. Mislim, takav narod zaslužuje zaista da bude obrisan. Pa šta? Ajde, šta? Ja jedini govorim, pa daj ste mi još neko ko priča nešto. Ma kak? Ovi foliraju nešto. Nestorović je baš težak folira, znaš, on se obogatio, jer on je drugi iz kafane, on je takav tip, znaš, i on je kao takav stalno sedeo sa bezbednjacima i onda nema problema da on zarađuje, da ovo, da ono, nikakvi problema nema, je sad otišao u penziju i sad odjednom priča. Molim te, Vučić stoji ovako, ovako stoji Nestorović. Vučić kaže, prvo Nestorović kaže, to je najsmešniji virus na svetu, tako je krenula njegova medijska procija. Pre toga radi u SPO-u, pa radi sve po zadatku, pa radi u Demokratskoj stranci. A Vučić kaže, ma taj virus, kaže, to ja lečim rakijom, popijem dve rakije. Či prave šegu, pa i posle toga dobija Sretenjski orden. Dobila ga i moja sestra, nije samo Nestorović, ali dobili su i drugi ljudi. Pa znači ti si obavio zadatak, jesi pokrio u stvari onu drugu medijsku stranu, ljudi zbunjeni koji nešto i razmišljaju, koji se pitaju, čekaj bre, ako su nama došle neke bočice iz inostranstva koja treba da špricam po familiji i komšijama, daj, imamo li fakultet za hemiju, imamo li fakultet za molekularnu biologiju, imamo li neke lekare da otvore bočice, rode, da otvore, da vide šta da je. Jedini je Novak rekao neću i tu se on u stvari kvalifikovao da bude upotrebljen kao čovek antivakser na svetskom planu, a Tesla mu nije dozvoljen, to je stopira. Još jedna stvar o kojoj si, pa zapravo ti jedini onako glasno je govorio u Simpsonove, jeste... A Simpson, čekaj, pa to bravo, pa to se... Izvini, rat na Kosovu. Pa piše, pa čoveče, a to je pisalo kad sam to letos bio, pre 4-5, jel tako? Tako je. Mada ovo je prvi, bit će još rata, nije ovo do naš, ovo je samo uvod, samo da se malo vidi javnost, da se navikne da to, sad će da ide glavni i onda ide kontra. Pa dobro, bili su prvo i Altomanović sa Mrnjavčevićima 69. po 89. nakon generalne probe finale. Kako misliš da će sada da izgledati veći sukob? Pa sad će NATO da naredi našoj vojsci da krene na sever Kosova i obavit će u stvari jednu vežbu sa bojevom municijom, s tim što će Albanci taj rat dobiti, kod nas će da bude haos zbog izdaje u vrhu, onda ta izdaje u vrhu će da se sankcioniše nekim vanrednim stanjem i onda ulazi NATO. Nema šta. NATO po Malteškom memorandumu,
duži granice i vojsku Srbije. Tu je ceo što... A Rusi drže... Rusi sad preko Kineza drže ovo... poljoprivredu i rudnike, a Rusi drže energetiku i drže politiku. Rusi, znači, ovde od politike zanima samo Beograd, gde će biti koncentracija agenata i tu će doći zeleno-levi front koji je ruski. Ovaj, kako zove, onaj Lazović, onda Dobrica Veselinović i Đilas, to su ruski ljudi. Oni će vladati Beogradom. Zato što tu treba, mislim, pasti, kako će gazde to da rade? Pa tako će Beograd, neće biti samo zona NATO, ove četiri zone Srbija pokrivena, ali Beograd će biti neka slobodna zona, jer do sad su službe bile u Sofiji. Međutim, u Sofiji, to je ipak deo Europske unije, ono, pa onda NATO je u Bukureštu. Odakle je Marinika Tepić? Znači, ovde službe koje drže Sofiju, one ne mogu tu potpuno slobodno da rade, nego mora da se pravi eksteritorijalna zona koja će biti ono zabava 24 sata. Od nas prave u stvari jedan agentski kupleraj od celog, ne Beograd na vodi, ceo Beograd će biti splav na vodi da će 24 sata biti zabava, čoveče, i bit će pranje novca, ovo ono. Lepo, pazi, što Vučić da li je znao ili nije znao, rekao je po Kazablanka. Biće ovo lepše i bogatije od Kazablanke, tamo ovi Arapi, ovo ono, ne, ovde, fino se, i osim toga naš narod je lepši. A i osim toga Islam ne dozvoljava, da kažem, baš slobodu žena do te granice do koje će to biti ovde u trenutku kad vam... A to je vrlo sve blizu, to je jesen. Pazi, Simpsoni lepo kažu na jesen, onaj prolazi, Autumn Kosovo, jesen Kosovo, plakat. Prijatelju, šta to ima da se pita? Kad je Simpson pogrešio? Znači, to je dogovor, pazi, šta to meni govori? To meni govori da, pošto ko radi sa Simpsonom? Radi u stvari teozofski krug, odnosno taj najdublji krug američke vojne ezoterije koji je izvan zakona, iznad u stvari, pa izvan i iznad. Oni su, pošto je vojska u svim zemljama, da kažem, izvan zakona. I onda oni mogu da se dogovore direktno sa jezgrom ruske ili bilo koje druge vojske, šta se u stvari sprema. I onda to Simpson objavi kao u formi stripa. To se godinama već dešava za razne stvari, uključujući Ukrajinu i smrt engleske kraljice i tralala. Mislim, šta da kaže engleska kraljica gledajući Indusa da se prekrsti ako nije pravoslavna, na pravoslavni način. Znači, to se sve unapred planira. Šta to govori? To govori, dragi prijatelju, da su se oni o nama dogovorili, ruski i američki najdublji vojno-ezoterijski, a tako kažem, zašto ezoterijski? Pa zato što ljudi misle da je to neverovatno što govorim, a Ljepojević tvrdi da nema dogovora. Tu sam vidio da je ruski agent englesko odelenje, budi rečeno, je živio u Londonu. To je sve prosta stvar. Ali to su ljudi, ne kažem ja da oni nekad i nešto lepo ne kažu, mislim u smislu dobro, ali... To nisu ljudi od poverenja, čoveče. Mi nemamo ni jednog trenutno, ni na alternativnoj sceni, ni na javnoj sceni u skupštini institucijama, ni jednog svog srpskog čoveka. Znači, nikoga ko zastupa srpske interese, ako se nekog setite, recite, vodim ga na ručak. To je takva naša situacija. Ako pogledamo kroz samu istoriju, koji je uopšte bio Srbin, koji je u jednom periodu života bio najuticajniji od predstavnika našeg naroda na toj globalnoj sceni, da se pitao za nešto? Pa Pupin. Pupin koji je radio antisrpsku akciju. On je 15.000 stipendija podelio ovde da smiri Srbe i tako, samo da ih anestezira radi ujedinjenja sa Hrvatskom, sa Slovenijom. Pa on je, čekaj, jel on se borio kod Woodrow Wilsona, koji se kasnije na Versajskom ugovoru borio za šta? Za Bled i Bohin. Pa je li to srpski Bled i Bohin? Zašto se Pupin uopšte zalagao, moje pitanje? Po meni, on je jedan profesor, da kažem, prosvećen svakako, ali, pazi ovako, šta meni govori o Pupinovoj antisrpskoj delatnosti? Ne to što je radio politički, on se zalagao se za ujedinjenje. Pa čekajte, ova Tašić, kako zove, ova Tašićka koja pravi
pravi ovaj izložbu o Pupinu i koju direktno plaća američka ambasada. Pa šta je, zašto? Pa zato što je. Zna se ko je to. Znači, Pupin u stvari u ovako, on umire 935. godine. U New York Timesu Tesla dolazi da se oprosti s njim dva dana pre njegove smrti. Sve to je poznato. E sad šta? U New York Timesu izlazi osmrtnica, obituary, Pupino velika, jer on je značajan čovek i mason i prijatelj američkog predsednika. Šta ja znam? E, i njegov poslednji intervju, gde je protiv etra, protiv postojanja etra, protiv etarske fizike, jer on je u stvari za Einsteina. Znači, on je čovek koji nema pravi svoj originalni naučni stav, kao Tesla. Znači, Tesla je za etar, luminoferozni etar, ima eksperimente zasnovane na etru koji su neporecivi. Ok, i Pupin, znači, je naučni neprijatelj Tesle. Ali nije on samo naučni neprijatelj Tesle, nego on istovremeno i ulizica zvanične nauke. Antipatično do krajnosti. Ja ne mogu da poreknem da je on ovaj uspeo kao profesor. Znaš što je tajna Pupinova? On se strašno zalago za svoje studente. Znači, kad završi, recimo, student kod njega na Kolumbija univerzitetu, završi, sad je, i oni su mu i elektromagnetska laboratorija Pupina, odužili su mu se. Dakle, on tamo kad završi Pupin, onda zove firme, zove za svakog studenta, interveniše da se zaposli to na što bolje mesto, protežira ga, naravno da je imao celu mrežu svojih ljudi koji su mu kasnije to vratili. To je u stvari Pupinov uspeh. Inače, gledano sa stanovišta srpske istorije, to se ne zna ko je negativni, da li Pupin, da li kralj Aleksandar, njih dvojica ovako mrtva trka, znaš. Stvarno, pri čemu i crkva. Nikolaj Velimirović isto se borio za ujedinjenje. On je čak podneo Tesli da potpiše ujedinjenje srpskog naroda. Tesla kaže, ja da potpišem ujedinjenje srpskog naroda, pa vladiko, što to ne potpiše kralj Petar i kralj Nikola, valjda, pa ja ću drugi, ako oni potpišu. A ovaj mu nije rekao da oni uništavaju Srbi i Crnu Goru. Što je znao Nikolaj Velimirović kad je išao kod Tesla. To bruka, to je samo izdaja Srbije do krajnosti. Crkva, ne znate šta je gore, da li crkva, da li masonska organizacija američka Pupinova, jer je on tu, naravno, nije on bio sam, to je bilo celo društvo Sloga. Celo društvo Sloga, pa je sekretar društva Sloga bio Paja Radosavljević, a on je ruski mason bio, to je, imao je prepisku veliku sa Nikolajom Rerihom i tako dalje. Međutim, i Rerih je smatrao sad ujedinjenje južnih Slovena i zato je dao 8 slika na revers koji nije ograničen. Znači, mogli smo da zadržimo te slike? Ne. Onaj ćelavi ministar kulture Vukosavljević dao svih 8 slika, dobit ćemo stranicu iz Miroslavljevog evanđelja. Gde je ta stranica? Pa gde je? Nigde, nigde, tamo gde je bila, u muzeju u Sankt Petersburgu. A kako se zvao? To moram svaki put da podvučem. Kako se zvao taj što je iscepao, taj ruski monak koji je iscepao tu stranicu, stavio pod mantiju, ukrao u stvari i odneo u Sankt Petersburg? Porfirije. Porfirije. A gde je izabran naš, ajmo i to, gde je izabran Porfirije, naš ovaj sadašnji patrijarh, nažalost? Pa u kripti, u grobnici, čoveč, Sveti Sava, pa onda dole ima kripta i tu je izabran. Pa što u grobnici da ti biraš patrijarha, što nije u patrijaršiji? To su sve simboli. To je, da kažem, simptom do simptoma, uključujući ovo jutro s Radojičić na slobodi. Znači, sve to se slaže. Znači, imate izdaju, da kažemo, više karaktera u crkvi, u akademiji nauke itd. I onda, naravno, možete da predvidite vrlo lako šta će biti sa srpskim narodom. On će se raseliti odavde, a to jeste program. Program. Dobrila Gajić-Glišić, koja je bila 83. I evo je sad u Beogradu, možete je pitati to. Ona koja je izdala i knjigu koja je spaljena 93. godine o razgovorima koje ona čula i imala sa, kao bila je šef, radila i za našu vojnu obaveštajnu službu, a bila je i šef kabineta ministra vojnog. I oni su tada išli u Ameriku, pričali ovo ono. I šta? Ona čula svojim ušima da je osnovni
cilj cele ove operacije, ovo su samo faze, raseljavanje Srba. Nema ni pog, već nas prima, ima 5 miliona Srba po svetu, primit će nas već familija srpske organizacije. Da kažem, ovaj deo koji su stručnjaci, ovaj drugi deo, s njima će da radi Pfizer. Mislim, to je sve potpi, pa ne možemo mi baš sve. Sve, treba će nam za kliničko ispitivanje, živi ljudi. Čoveče, to je Mengele, ali ja stvarno mislim da je fantastično na šta sve naši ljudi pristaju i u stvari ne priznajući sebi da vrše samoizdaju i da de facto pričaju beznačajne stvari. Ne, nećete čuti ovo ni od koga od ovih, ni od Pavića, ne, oni brane Republiku Srpsku. Moja Republiku Srpsku brani MI6, čoveče, rusko odelenje MI6 koje pripada Dodik i to je veza s Putinom, neće ništa biti Republici Srpskoj. Ali ova Srbija, ova ovaka kakva, to je za raseljavanje određeno u potpunosti. Osim Beograda koji će biti za veselje, kao Republika Salo. Znate šta je Republika Salo? To je ona poslednja, severno od Milana, to je poslednje uporište italijanskih fašista, gde su trajala je 2 i nešto meseca, o čemu je Pazolini snimio film, i to je bio ono nemoral do krajnosti, sve bilo, sve može. Eto, to će biti Beograd sad kad NATO okupira Srbiju i kad mi ostanemo ovde Republika Salo. I tu možete da imate manijake koji će da pričaju da je srpski narod najveći na svetu. Da šta god hoće možda rade, da treba obnoviti Dušanovo carstvo, da ne smemo prekršiti Lazarov zavet. Sve te gluposti što pričaju, onda naprave ovo što su napravili u Banjskoj, u nesretnom manastiru. Ode vojsko u manastir, misli strašno. Optimista bi na čitavu situaciju rekao da je dobro to što pravoslavnih crkvi nikad više nije bilo. Tu je makedonska, pravi se hrvatska, možda bude da i kosovska. Pa vidi, ova kosovska tu ide pod Ruse. Takozvana albanska pravoslavna crkva je pod ruskom patrijaršem. Tu ide Kosovo, ide pod Ruse. Tako da oni... Makedonija ide sad trenutno pod Vaseljensku patrijaršiju, pa kad bude Vaseljenska patrijaršija zbog sekularne Turske koja prilazi Briksu, pa vidi se to iz aviona, oni idu u rusku varijantu. Pazi, već imate Sunite, Saudi Arabija, to je nezamislivo bilo da Saudi Arabija promeni stranu od Amerike, to je bilo nezamislivo, sad najnormalnije. Imate Šiite, to je Iran, što ne bi imali sekularni islam Tursku. I kad Turska priđe njima, onda i Fanar i Vaseljenska patrijašija. Ovaj sad Vaseljenski patrijaš i Roma, on je otišao u Ameriku da pokuša nešto da spasa. On je cija i od cije dobija pare. Ali on sad pokušava da nekog svog naslednika napravi tu, da malo produži to. Međutim, politika je iznad njega, tako je to rešava. Pa tako da ova ide... makedonska pod njih, pa onda kao i ukrajinska, pa to sve ide pod Rusima. Sad nije važno, način na koji ti hoćeš da budeš, ti direktno pod Rusima, znači pod Moskovskom patrijaršijom, to će biti kosovski manastir i to mora ozbiljnije, ili da ideš preko američke pravoslavne crkve u Istanbulu, pa koja će naravno kad cela Turska priđe Rusima isto imati u stvari svoga ruskog naredbodavca, kao što ima naš Sveti Sinod. Naš Sveti Sinod ima mnogo engleskih vladika, engleskih špijuna u ovome, u kako se zove, u sinodu. E sad je to malo, jer oni su sredili 4 Engleza. Znači prvo Irine je bio američki, Amfilohije je bio engleski, Atanasije engleski i Artemi engleski. Znači oni su, 4 su nestala, tako da je tu pojačan sad malo ruski utice. Ostoje samo ova Irina i Bački kao engleski, ali on je već i star i tako dalje. Očigledno je bio malo uzdržaniji pa je sačuvan. Ovi su bili ono naoružano pravoslavlje, idemo na Litije, rušimo NATO u Crnoj Gori, otpriznajemo Kosovo i tako, budalaštine neke koje ništa od toga nije uspelo. Amfilohije je samo uspio da podeli crnogorski narod, ništa dobro nije uradio. Ali sad ima ideja da on u stvari bude prvi crnogorski patrijarh.
to će da izvedu. Pošto je mrtav, sad može u njegovo ime šta god hoćeš. A on, pogledajte grob, da je piše nešto u vezi Srbije? Ne, piše ništa. Not grob. Tako da to su sve folirancije beskrajne, a Srbi su totalno nedorasli tim igrama i na nivou ideja, i na nivou strategije, i na nivou taktike, a da ne govorim dnevno i operativno, potpuno nedorasli. Jer mi nemamo nikakve službe, sve to razbijeno u param pačad. Doduše, veliku je tu ulogu stvarno odigrao i komunistička partija, to. Jer vidi, kad je Crvena armija zauzela Srbiju i predala to ustaško-komunističkom pokretu, Tito, Ranković, Bakarić i ostali, Dolanc, kad je to predato, onda je jako mnogo Srba pobijeno. Oni su morali da promene suštinu naroda od te, da kažem, slobodne kraljevske četničko-srpske varijante koja je imala svoj koren, da promene to, da to prebace u neku socijalističko-komunističku varijantu. Oni su to tako dobro i temeljito uradili da vi vidite da Srbi nemaju više nikoga. Pa ovde jedino javno nastupaju neki agenti i samo oni mogu, znači naša služba je toliko po stranim agenturama da može da pusti recimo u političke stranke, u skupštinu ili na nacionalne frekvencije, samo ljude koji rade za strane agenture preko naše službe. Znači nema Srba. Nema to. Prema tome, pošto je to sve tako, moj zaključak je da ovaj plan za NATO bazi, oni objavili su kartu. Pa ta karta je istinita, to jeste što. 70. godina CIA je objavila kartu raspada Jugoslavije. Svi se smeli, ha, ha, ha. Ja sad vidim da oni nosi. To je sve jedan isti program. Sve jedan isti program koji je čak javno rečen u više navrata, javno rečeno, niko ozbiljno to ne uzima. Zašto? Pa zato što su Srbi obnevide, što je Bog u stvari protiv Srba. Srbi su toliko preako u najglupljem pravcu postavili svoju politiku da to nije po kosmološkim zakonima i zakonima fizike koju je postavio Bog. Znači, nije da je Bog direktno protiv Srba, ali preko svojih zakona jeste. Jer mi našu slobodnu volju pogrešno koristimo. Čekaj, ako si ti 5 miliona evra si dao da naružaš Adojčića, zamisli da si ti 5 miliona evra dao na Teslin institut, pozvao Ilona Maska, Kragujevac pretvorio u fabriku električnih automobila, na univerzitetu otvorio katedru za etarsku fiziku, uzeo kao osnovu za eksperimentalnu fiziku etra, uzeo to sve iz Krunske 51, iz Teslinog arhiva, organizovali decu iz matematičke gimnazije, iz Petnice, sa fakulteta. Smo mi to mogli da damo 5 miliona evra na to, a ne na antisrpsku akciju. A mi je platili. Pa prema tome nema ove naravno, ali to ne može. Prosto gotova je priča. Završen. Kako, Veljo, funkcionišu kineske agenture? Pošto njima ne slušam često. Pa ja koliko znam, savršeno. Jednom rečju. Pa pazi, to su spiritualne agenture. To su agenture koje... Pa, imamo beli lotos, imamo zeleni zmaj, imamo crveni tong. Crveni tong to je vojska. I to funkcioniše. Subordinacija je tamo apsolutna. Komunistička partija vlada Kinom zbog raspada Kine. Ne, oni bi krenuli... Pošto ima 54 nacije u Kini, to bi krenuo haos tamo i mora da bude jedinstvo države. A zeleni zmaj vodi, to su trijade, to je kineska mafija, zeleni zmaj vodi ekonomiju. E sad, šta je tu interesantno? Koliko ima članova kineske mafije po proceni zapadnih izvora? Oko 40 miliona. Od tih 40 miliona, oko 800 hiljada su čistih plaćenih ubica. Pa izvini ovako, ajde da skupimo specijalne snage iz Amerike, iz Engleske, iz svih latinoameričkih zemalja, iz Evrope. Pa nema ih više od 100-200 hiljada. 800 hiljada čovječe, znači i Kinezi. Kad god hoćeš, samo pošalju ljude, podele pasoše. Završena priča sa celim svetom. Ljudi nisu uopšte svesni te proste situacije. To je igra velikih brojeva. Znači, i sad šta radi BRICS? Indija radi intelektualni prodor. Sve korporacije imaju induse za operativne direktore, naravno, jer su inteligentni, jer iz tog broja indusa ti biraš u stvari praktično polugenijalne ljude za taj posao, čoveče.
kao što je bio Ramanujan, matematičar, član Royal Society na kraju Kraljevskog društva u Londonu, koga je engleski profesor Hardy rekao, ja ne znam odakle to znanje, on meni kaže da noću sanja boginju Kaliku, a mu govori tačno formule i jutro ih zapisuje. To je Indija. A se vraćam na Kinu. Znači imate glavno kinesko tajno društvo koje, dakle, vodi spiritualnu strategiju. Ne politika, politika je niža priča, nego spiritualna. To je Beli Lotus. To je taoističko kinesko društvo koje u ovom trenutku, to imam izveštaj iz Moskve, vrlo interesantan, po stanovima, znači, kvartira, stan, ruski, tu se sad organizuju taoistička društva širom Moskve, naravno, jer Kina i Rusija idu u spiritualnu integraciju. Kina posle marksističke revolucije i posle kineske kulturne revolucije je reprogramirana i postala je u suštini strateško, ekonomsko, vojna poluga Rusije. S tim što Rusija predvodi svetsku vladu azijsku, zašto? Zbog vojne moći i zbog tehnologije. Mi smo naučno doba i normalno je da ti najslobodniji, najbolji naučnici, da oni ta svoja znanja svakako daju tajno državi, dakle vojnim strukturama, i Rusi su u ovom trenutku, to pitajte profesora Milinovića, ne morate mene, evo on se bavi oružjem i dobro zna i Teslina oružje i kako je to radio čovjek to decenijama. Njegov brat je inače bio šef Miloševićevog kabineta, uzme budi rečeno, on je profesor mašinskog fakulteta u penziji, koja je radio raketne sisteme oružja. Pitajte njega ko ima najvišu vojnu moć, ko ima najbolju nauku, najslobodniju, znači ne teoriju relativiteta, koja je nauka za polaganje ispita, mislim, ni za što drugo, tralala, kakva tehnologija ide iz Einsteinove teorije relativiteta, pa nikakva, kažu GPS, ma daj bre, GPS može da ide iz bilo kog računa i Galileve relativnosti, ajde da tako kažem, ili bilo če, to nema veze. A nego na osnovu etarske tehnologije oni su uspeli da naprave sisteme koji su u stanju da gase elektronske sisteme kompletne zapadne armije. Govorim i o Englezima i o Francuzima i dobro jadnim i Nemcima i Amerikanci. Znači, Rusi su u stvari ta glavna vojna moć, zato oni u azijskom tom krugu imaju presudnu reč. Ali Kina, zbog svoje snage, zbog svega toga, ima jako važnu ulogu, međutim, Kinezi nisu kreativni. Izvinite, oni su posle baruta i mastila pronašli ništa. Japanci imaju floppy disk. Ništa drugo. Razumiješ, to su nekreativni narodi. Tu je snaga Rusa, a Rusi su kreativni. To je ta razlika. Što znaju Amerikanci, pa tamo ima 20 miliona Rusa, eno na svim univerzitetima šefovi katedra su Rusi. Otvorite na ovom, pogledajte institute, pogledajte. A to su glavni savjetnici američke vlade. Pa ko vlada Ameriku? Ko je napravio helikopter, sad Apache helikopter? Pa Sikorski, mislim, Rus. Znate, u Americi, slušajte ovo, u Americi vi, ako ste Jevrejin, to sad Jevreji vladaju svetom, a Jevreji vladaju jadni bankama i time, ali i postoji pištolj na slepočnici koji vlada tim njihovim bankarskim poslovima. Oni rade ovaj operativni nivo duboke države, ali najdublja država ima silu. Zašto ima silu? Pa što radi po fizičkim zakonima. Fizičkim zakonima veća sila pobeđuje manju silu. Šta god ti mislio pravno i moralno o tome. Mislim, to je potpuno sve. Znači, tamo ne možete, recimo, na West Pointu i da vi ne možete, ako ste Jevrejin, dalje od pukovnika da idete. Možda bude ministar, onaj Weinberg, možda budete ministar vojska, ali civilni, međutim, ne možda budete u vojsci. Tako da postoji, čak mogu i čin da vam daju, ali sa onom malom zvezdicom. Taj ne može da ima vezu sa vojskom, a može da priča o vojsci i da ima i čin. Nema, to je... A zašto? Pa zato što su Rusi iskoristili Jevreje u stvari da zauzmu duboku državu. A dublju državu su zauzeli oni. Šta je dublja država? Duboka su financije, banke, tralala, imovina, katastar. A šta je dublja država? Pa to su religije, znači crkve i službe.
A šta je najdublja država? Vojna ezoterija, koja je iznad svega toga, koja u stvari vlada slobodno. A s kim je povezana vojna ezoterija? U ovom slučaju priča to je američko-ruska. Pa povezana je sa tim takozvanim, ja to precizno kažem, planeri van sistema. Znači, to su slobodni mislioci koji mogu da nešto rade. Da kažem, zašto? Oni gledaju na gore, ne na dole. Njih ne interesuje ni vlast, ni karijera, ni novac. Njih zanima istina. To je vrlo mali broj ljudi, ali to je ta difuzna svetska vlada koju svi slušaju. I to, ko je uključen u to? Pa jedini od nas, naših ljudi, istorijski uključen Tesla. Ali mi, kreteni, ne umemo da idemo tim putem. Čoveč. Pa nema... Javni WC, dolazi, stoji nešto hiljada ljudi u muzeju, nema javni WC, nema de kafu da pove, nema kafeterija, nema. Šta to zna? Pazi, to bi se reklo da je to namerno. Najstrašnije je što to odražava apsolutno psihičko kolektivno stanje naroda. To je ono što je tragično. Ja to kad sam shvatio, teško je bilo to prihvatio. A kad sam razumeo, vidim da nema više rada sa Srbima, bilo kako. Pa ja 20 godina gore treba elektroinženjer, javno, evo, pa to gledaju stotine hiljada ljudi. Pa li mislite da to bilo kakav uticaj na narod učinilo to što ja pričam, da treba u Tesin muzej da bude kusto, stručak, ne jedan, elektroinženjer koji zna da čita te tekste, da ne može da bude pravnik, da ne može da bude književnica koja je direktor završila književnost, da ne mogu ti taki ljudi, da mora da bude stručna, koji bar znaju da čitaju, da li razumeju drugo pitanje, a plus treba da dođu filozofi zbog teorije etra i istoričari nauke i tako da. Niko! Je li neko napravio demonstracije pred Tesinim muzejom zbog toga što je to jedini naš izlaz u svet je kroz taj muzej, kroz naučni arhiv tog muzeja? To je, međutim, apsolutno ne samo neshvaćeno, nego iskompromitovano na nivou trgovaca tom zaostavštinom koja je utamničena u muzeju u odnosu na inostranstvo. Kad neko nešto traži, evo ono, pa ne damo mi ovo, nešto ne daju, nešto daju. Uglavnom, to je, prijatelju, takva situacija u kojoj je Bog rekao laku noć. Bog rekao laku noć, to je moja bakica govorila, kad nešto nema, nema načina, kaže, tu je Bog rekao laku noć. Ja kažem, nad Srbijom, Bog rekao laku noć, i to u ponoć. Strašno. Bog na izmeničnom struju. Pa da, tako je. Ne vredi. Ne vredi, jer vidi kako koji dan sve gore, sad to je, spušta se to direktno na svakodnevni život. Uskoro će ovde, pošto se država raspala, krenut će ovde bande da se obračunaju. A zna li se koliki je pravi dug Srbije? Sigurno neko zna, ja ne znam, ali to, kako bih rekao, mislim da nije ni bitno za te koji štampaju novac. Jer znaš, on naštampa novac pa ti onda kupi bor za lažni novac ili ne znam šta. Kaže, nije to, dolar je lažni novac, a juan nije. Ma nemoj, pa i juan ima štampariju, prijatelj. Ja ti dam hartiju, a ti meni zlato, bakar, teritoriju. Nije loše, nije loše. To se tako radi, to je radila Amerika dugo, međutim, sad to isto rade i ovi drugi. Pa svi rade, mislim, na kraju krajeva radi, naša banka to u stvari ne može da radi jer mi nemamo vlast nad primarnom emisijom. To je blokirano iz Međunarodnog monetarnog fonda. Tako da mi ne možemo da finansiramo, recimo, poljoprivredu iz takozvane planirane inflacije, gde je onda novac nakon godine dana dobija vrednost jer je porasao krompir, poraslo žito. To je jedna operacija koju imate na prvim stranama svake knjige o ekonomiji, opštoj ekonomiji, međutim mi ne možemo to da sprovedemo, nemamo vlasti. A onda nemamo ni razvojnu banku i nemamo ni agrarnu banku, to je sve uništeno da ne bi to moglo da se izvede. Ali onda imate jednu interesantnu pojavu. Dakle, ovako, Mišković ima Maxi Diskont kao srpsku firmu, je li on Srbin? Ok, pa onda on to proda Delezu, to je dakle Belgijanac, pa taj Belgijanac ostavi Maxi da ne bude, da ne uzbuđuje javnost, ostavi Maxi i onda otvori recimo Maxi sam uslugu gde? U Ivanjići. I sad vi ulazite u Maxi Diskon, taj Delezov, znači Srbi, zašto mi uopšte dajemo lance recimo samousluga? Pa šta, ne znamo da stavimo ajvar na policu i krompiru, ono? Ja neko normalno. Znači ti ulaziš u Ivanjići u Maxi Diskont i kupuješ holandski krompir, organski krastavac iz Grčke,
kupine iz Meksika, borovnice iz Perua, eto to sve što sam pre neki dali. I vidite vi zašto to sve ne može. Znači, to je potpuno izblokirana zemlja, ali ne od jedan put, nego rađeno je to jedno vrlo ozbiljno, dugo vreme, gde vi nemate više nikakvu mogućnost za manevar. Šta bi se dogodilo ako bi sad, recimo, na čelo Srbije došao neki proizvod veštačke inteligencije sa ugrađenim osjećajem za patriotizam, koji bi rekao od sutra u Srbiji guramo isključivo domaće proizvode i selektujemo ljude po nekim moralnim principima. Koliko misliš da bi bio njegov vek trajanja? Evo ovako, ja taj izraz veštačka inteligencija zamenjujem sa automatski ekspertski sistem, jer mi dajemo algoritam patriotski, a onda on na osnovu memorije funkcioniš. E sad, moje pitanje, ko hrani memoriju tog robota? Ko hrani memoriju? Da, opet mi. Ako ga mi, pa sad ako ga uvezemo iz Kine, ne znam da li ga mi hranimo ili ne znam, iz Nemačke. Ovde je sve razgrađeno. Znači, to bi bila fantastična stvar, međutim, kad bi takav čovek došao sa ugrađenim patriotizmom, znači taj veštački kiborg, malo čovek, jeli, da ubacimo i neku mačiju ćeliju u mozak, da imamo i kreativnost robota, znači nepredvidljive reakcije, ok, njega bi naši iz sabotirali. Uvozni lobi bi ga, on bi platio koliko god treba da mu se ukine ulje, struja, već šta treba, znaš, da mu se ubace bakterije za rđanje sistema, da se polije kiselina. Sve bi uradili da takav patriotski robot, koji dakle ne zna za drugo, pošto je tako programiran, ne funkcioniše. Zašto? Jer on bi uništio u stvari egzistenciju naroda. Ovaj narod je prožet apsolutno lažnim oblicima zarađivanja i lažnim oblicima sticanja nekih osnovnih uslova za život, tako da, i to je urađeno planski, tako da u slučaju da bi se okrenuo na patriotizam, on bi radio protiv sobstvenog interesa u ovom momentu. Zato ja mislim da je sve gotovo. Razumete? Jer recimo, šta na primer da Karleuša postane patriota? Pa nema 1,5 miliona evra konkretno da priča. Ko da postane patriota? Uvozni lobi ili ovi ljudi što beže od poreza, ili poljoprivrednici da postanu patriote, pa ništa, ukinu im penziju, onim nesrećnim starcima. Pa što u poljoprivredi nema mladih ljudi, čovječe, to su sve ljudi, znači to je, ti za mesec dana više nemaš ni za lekove, ni šta da je. Ne postoji više ni jedna grupa socijalna u našem narodu koji živi normalno. Znači, svi žive tako da mogu na bilo koje dugme iz inostranstva da se isključuju čitavi socijalni slojevi i čitavi sistemi snabdevanja, recimo. Pogledajte vi šta je u našim radnjama, pa tu nema srpske robe, čoveče. Vidiš li Jelenu Karleušu, koju si pomenuo, kao buduću srpsku Hillary Clinton? Pa znaš šta, neće, mislim, dobar je što, ali ne verujem da će ona biti, zato što događaj idu drugim pravcem, znaš, idu. Beograd ovde će da uzmu ovi zeleno-levi, znači Rusi će držati Beograd. Mislim, ovo, zašto je, mora saobraćaj, mora se čistiti đubre, to će rade naši ljudi. Tako da, a ona to neće. Pa čekaj, odakle njoj novac, ajmo i to da vidimo. Kako? Odakle je to? Ona koja ne zna da peva, koja izgleda skandalozno, apsolutno, mislim, koja kao karikatura u stvari ženske erotike. To je karikatura, to nije prava ženska erotika. Ok, pa odakle te pare? Je to narod toliko sluđen da je sad davo, ne znam, ne, tata potpisuje izučenje Miloševića, 10 miliona, oni su rekli 5 miliona evra, ne, bilo je 10, 5 miliona njemu, odnosno njoj, 5 miliona, da kažem, službi koja je to sve sprovela, i to je to. I odatle par. I sad, naravno, da ona ima zasluge. Pa Ceca ima zasluge, ima Karleuša, to sve ljudi sa, mislim, odnosno žene i ljudi sa zaslugama. Nemate vi tu nikoga ko je tek tako
prominentan, jeli da on ne vrate, svaki je to platio. Platio pod jedan dušom. To se plati prvo dušom, pa su naravno dobio i pare. Faust kad je potpisivo sa Mefistofelesom, kaže, hoću da budem mlad. Nema problema, mladost, ona, evo ti eliksir, popiješ, ti si večno mlad. Da ima mladu Gretchen, mladu devojku, to samim tim što si mlad, to ti je to. I nju ćemo da hipnotišemo da treba. Evo, naravno, imaš para koliko hoćeš, naravno, ti si glavni u karijeri, gde je tu problem? I to je sve, svaki od ovih ljudi koji bilo šta predstavljaju u ovom društvu, znači u vlasti, bilo da su opozicija u skupštini, kakva opozicija u ovakvoj skupštini, opozicija može da je samo van skupštine, kogod uđe u skupštinu, taj laže da je opozicija, molim lepo. Znači, svi oni u stvari su potpisali ugovor sa đavom, koji naravno ima, a ko je đavo? To je sada pitanje. Je li to Zapad Ameri? Ne, Zapad je samo pisao ugovor, potpisivo. Azijski krug svetske vlade je davno otpisao Srbe. Tu je doneta odluka o raseljavanju Srba i rasrbljavanju. A reći vam zašto? Nije to protiv nas uopšte, nego za nas, ali na jedan način koji je nama nejasan. Znači, doneta je odluka iznad nivoa predsjednika država. I iznad nivoa masonskih organizacija koje su se 1984. skupile u Sarajevu da to potvrde i da sa tog nivoa krene i raspad Jugoslavije koji se u stvari završava time što nema srpske države. Razlog zašto je to urađeno jeste što Srbi treba da preuzmu svetsku matricu zbog Tesle. O tome se radi. Znaš šta je veoma zanimljivo? Sad razmišljam da govoriš, milenijumima je staro pitanje da li Bog postoji. Pa ljudi zauzimaju različite polaritete, kome kako od volje, ali gotovo nikad nije postavljeno pitanje da li đavo ili satana postoji, kao da smo u njegovo postojanje daleko sigurni. Niko nema sumnju u đavola, u Boga ima, u Boga ima sumnju. Spinoza je rekao da đavo ne postoji. Zašto? Pa ako je Bog apsolutno dobar, on je pisao posle toga etiku geometrijskim redom urađen i tako da je. Ja lično, šta ja mislim? Mislim da je uopšte reč etika nižega reda, etos, etikos, običaj, navika na grčkom, a naš reč moral, nešto što se mora. Znači ono što se etički dogovori u nekoj zajednici, to se ne mora. Dogovori se, recimo, da je brak svetinja, preljube koliko hoćeš, dogovori se da je ljudski život svetinja, pa eno ga ratuju, ljudi ubiju se na sve strane. Znači, nije to nešto, znači, ono što se mora, to je na nivou kosmoloških, u stvari, to je na nivou prirodnih zakona. I mi, u suštini, predstavljamo po toj prirodnoj matrici koja ide od vinčansko-lepenske kulture, kakvo hrišćanstvo, od hrišćanstva mi se survavamo u ponoć, na kraju se izgubili i državu i sve živo. Znači, od te vinčansko-lepenske matrice radi to Francuska obaveštajna služba, mislim, to je tačno. Sad, koja god služba da nešto radi, ako je naučna istina, moramo to prihvatiti. Znači, mi imamo u stvari tu matricu za preobražaj svetskog društva od informacijono-tehnološkog globalnog društva u viši stepen, a to je naučna duhovnost, to je kada fundamentalne nauke budu na višem stepenu razumevanja materije, proizvodnja, znači materije i svetlosti, beskonačna energija i tako dalje, i tako dalje. To je nešto što sledi iz Tesline nauke i nešto što naši ljudi jako dobro razumeju. Nama su strašno loše se sve ovde stvari događale istorijski, pogotovo ovih 34 godina, da bismo se individualno oslobodili. To je sve jako bilo dobro za razvoj individualnog duha. Za kolektiv katastrofa ili recimo za osjećanje patriotizma, za osjećanje srpske pripadnosti, to je užas. Znači, Srbina moramo shvatiti kao duhovnu kategoriju, ne kao etničku, e onda, Boga mi možemo da odemo napred, a onda smo dobrodošli u celom svetu, ne samo ovde, čak, izvinite, i u Prištini. Kaže Srbima, da, pusti, on mnogo zna, pa mora da ga čuvamo. To je nešto što mi moramo da prihvatimo kao realnost da bismo
da bismo bili u skladu sa odlukom svetske vlade o raseljavanju Srba odavde, jer očigledno ovde moj posljednji pokušaj, evo sad otvoreno kažem šta sam hteo da uradim, ja sam hteo da se napravi ovde Tesin institut da ostane Srbija, da ostane uopšte ovde, da nas ne likvidiraju kao narod. Jer pazi, ovde opada stanovništvo, što znači u jednom trenutku, a dolazi drugo stanovništvo, u jednom trenutku mi nećemo brojno biti u stanju da izglasamo ime Srbija za ovaj teren, bit će neko drugo ime, a onda će biti muzej Srbije, naravno. Evo, to su narodne nošte, pa da, to kao što ima muzej za sve na svetu. I to je to. I sad, ja sam to, da kažem, u svom teslijanskom ludilu i optimizmu pokušao da implementiram kao ideju i moram priznati da nisam uspeo. I prema tome idem dalje, bit će institut u Indiji, baš me briga, meni je super. Verovatno smo u jednom paralelnom univerzumu pre nekoliko dana prisustvovali situaciji gde je Nikola Tesla citirao Josipa Broza Tita i rekao majku ti Božiju, kada je u programu na Pinku jedan od koordinatora programa ili voditeljka Željka Mitrovića nazvala upravo Teslinom reinkarnacijom. Da, bogati što kaže drug Tito, pa to ne može biti. Tesla je bio neko, ovo niko. Ovo je niko. Iako od niko može da ide Nikola, ali niko je kapetan Nemo. To je visoki, tehnološki, prosvećen čovek iz romana Žila Verna 20.000 milja pod nore. To je Nemo, ide niko, Nikola. Međutim, pravo da vam kažem, nije to više za čuđenje. Jer mi smo došli dotle da sad treba da se napravi neka zabava za oči dok se ne završi posao rasrbljavanja i desrbizacije. Jedno i drugo. I ukidanja države. Ovde će biti država, pazi, naša država u ovom trenutku nema međunarodno priznate granice. Znači, kad je NATO okupira u četiri zone, blokirat će se bilo kakva politička mogućnost za to da mi tražimo nešto od sveta da nam prizna. Nego će to tako da stoji i lagano da se rasrbljava i lagano da se dezintegriše, svako će da uzima šta može. U Vojvodini imate 250.000 mađarskih pasoša, u Sandžaku će se podeliti turski pasoš i ide stvar, stvar ide savršeno, delit će se bugarski pasoš i u Pirotu, sve će to, ali za to treba neko vreme. Da bi se to sad obezbedilo, Srbi više nisu u stanju za otpor, to je ta faza gde je neki srpski otpor bio moguć je uništena. Mislim i završena. Ne vidim uopšte mogućnost da se iz ovoga izađe, jer da bi se izašlo, morali bi da imate jaku zavereničku grupu u vojsci, u BI, u VOA, u ne znam, BIA, BUA, GUA, to nemate nigde nikoga. To vidite da je, to je znači vrlo detaljno i sve lepo urađeno, ali sa pristankom samih Srba. Sad, na osnovu čega je to urađeno? Na osnovu naučne studije o tome da Srbi nisu ni plemeni država, nego da su rodovska zajednica. Znači, tu nikakav oblik stratifikovanja u organizaciji nije moguć, odnosno nije prirodan po arhetipu samog društva. I to su engleski Tavistock institut proučio, iskoristio i sad nema tu više šta, to je gotovo. Crnogorci su pleme, tamo to nije moglo. Tamo to nije mogla sura. Pokušao Amfilohije, koji je engleski agent. On je probao u stvari, mislim, Milo Đukanović je ruski agent. Ali su oni uspeli da se dogovore, doveli su ovoga malog Mila, što ga zovu. On je iz ruskog odelenja engleske službe i tako da i to sad, mislim, napravili su kompromis Crnogorci. Srbi nisu u stanju ni da shvate, a kamoli da naprave kompromis. Drugo, svi ovde intelektualci guraju, tačno ulaze u varijantu samouništenja Srbije i tačno guraju u tom pravcu. Ne zna se ko više gura. Da li profesor Ković, da li profesor Lopandić. Pazi, ovo je Drago Lopandić. Ja gledam, op, kad on član rimskog kluba, pa on bogati agent. Idi, molim, mislim, smešno, ma da nije za priču. Dobro, i kad se pogleda tako decenijima unazad, nije neka drama sve ovo. Ma ne, brate, treba dići celu stvar na jedan viši nivo. Vidi, uništavaju se, ajde što su propadali razni narodi i kulture u istoriji, civilizacije, dobro to. Međutim, pravi se jedno globalno društvo u kome neće biti ni granica država,
niti nacionalnih suvereniteta, pošto nema državnih granica, nema ni nacionalnog suvereniteta nekoj teritoriji. Pa će se to sve dići na jedan nivo u stvari društvenog vlasništva, što je kod nas bilo samoupravljanje i nesvrstanost. To je proban. To su Rerihove ideje, Rerihovske ideje, koje su probane u Titovo vreme sad. Bila je tu ideja kako je to objašnjeno partijskom vrhu Kardelju, recimo pogledajte njegovu knjigu Pravci razvoja samoupravljanja. Pazi, ne pravac razvoja, nego pravci, znači može u svim pravcima da se razvija. Šta je samoupravljanje? Visoka svest, a visoka svest podrazumeva znači suzbijanje ega, odricanje od ideje o nekakvoj imovini, to samo u relativnom smislu. Pa kakva imovina kad čovjek sutra treba da umre? Priroda ubije apsolutno sva bića, znači nije, ne da ovaj sako nije moj, nego nije moje telo, čovjek. Znači ostaje ideja o duši koja se diskarnira iz tela i o duhu koji je večan. A sve ovo što je na materijalnom planu, to moramo višom svešću da shvatimo kao da nije naš. Znači da se distanciramo u čisto budističkom smislu. I eto, tako ja razmišljam, nikog ne vređam, nego tako razmišljam. Znači, sve je to probano, uključujući i nesvrstavanje. E sad, ko je u stvari preuzeo ideju nesvrstavanja? Kad prvo Sovjetski savez se rastavio, pa su napravili sada BRICS, to je u stvari to nesvrstavanje, zato je tu Indija i sad mogu beskrajno da se šire, na kraju će primiti Evropu, jer ja ne vidim kako može Evropa da se očuva u ovim, jer nema ko. Pazi, Evropa nema matricu civilizacije koju bi promovisao. Znači, nema više ni francuske revolucije, ni engleske, buržoaske revolucije, nema više ni Hitlera, ni ideje nacionalizma, nema Mussolinija. Nema nikoga. Evropa ostali neki činovnici kojima je važna plata, ovi spavaju u Evropskom parlamentu, neka široka birokratija i nema vojske. Pa mislim, ovi ušli tenkovima u Ukrajinu, ovi ništa, ćute. Što to je gotova Evropa? Nema znači. To pričam zato što ova ideja u stvari će pobediti, to je i ideja svetskog ujedinjenja. E sad, da bi se svet ujedinio, nije dovoljan samo telefon, ovaj mobilni internet, što nas je već ujedinilo na informacionom planu, nego mora da se digne svest, či treba da se izmeni paradigma fundamentalnih nauka od energije u vreme, to ovo što je uradio već Nikolaj Koziljev, čovjek koji je rekao da su zvezde ne rade samo na bazi fuzije i fisije i nuklearnih procesa, jer ne bi bilo energije na taj način dovoljno da uopšte vidimo zvezde. Ove što gledamo noću kad izađemo, nema dovoljno energije od tih procesa da one pošalju svetlost na zemlju. Znači, to bi, nego da su to vremenske mašine, znači, a to je rezonanca Teslina, rezonanca, tehničko ime za sinhronicitet, znači Tesla je celu tehnologiju zasnivao na vremenu i na eto. Znači mora paradigma naučna da pređe iz energija u vreme, e onda ide jedna kompletno druga priča. E sad, to je u stvari naš zadatak, zadatak naše tehničke elite. Mi humanističku elitu nemamo, to su uglavnom izdajnici prodane duše i ta tehnička elita. Zašto je nezavisna? Ona služi dotle dok nije kreativna. Kad je kreativna, ne može više da služi, nego otkrije nešto novo, pa onda drugi služe njoj. Znači, mi u stvari imamo taj jedan mali broj kreativnih ljudi koji u stanju da preobrazi svet. Pa Tesla je sam to uradio. Nije mu trebao niko drugi. Znači, to je, ili recimo Faraday bilo, ili Pitagora, nije da kažem sam Tesla u istoriji nauke, Galilej, prvi eksperimentalni fizičar. To su ljudi koji preobražavaju civilizacije. Tesla spada u te. A naše je sada da objasnimo Teslu, jer imamo mentalnu matricu koja odgovara učitavanju njegovih vizija, koje on bukvalno opisuje bez objašnjenja, nema teoriju, ali mi ćemo to da uradimo. I to je naš zadatak. Eto, ja sam se time bavio, pokušao sam neku društvenu delatnost, evo preko, na primjer, konkretno i ovde, Balkan Infa, mislim,
Uradili smo, ko što znate, ovde neke milionske emisije o Tesli, međutim, otišao Teša, ono, to se sve obrisalo. Nema ovde pomoći ljudi, ovo je, da kažem, velika jedna, nažalost, ali, čim ode u inostranstvo, Srbin se diže, ume da zaradi, ume da se snađe, ume da bude šef, Tako da mi u stvari zajedno sa Indijom, to je Tesla Vivekananda fondacija, to mi sad u stvari, srpska elita se zapravo premešta na svetski plan, ali u saradnji sa Indijom koja preuzima sve korporacije, pa kažem, imate svuda su egzekutivni direktori svetskih korporacija i industrije, to su spiskovi čitavi, to ne možda pročitate koliko ih ima. Tako da je to sad naš zadatak, a spas Srbije ostavljamo Karleuši, Željku Mitroviću, Sarapi, ajde. Pa vidite šta su oni uradili, to su ljudi koji su radi malih plata, dobro Željko malo veća plata, ali radi određenih lukrativnih momenata u svom životu, oni su u stvari izvršili i svoje samoubistvo na duži rok, jer njihova deca isto moraju da idu, ali ta njihova deca, s obzirom, pazi, tu je sad karma, oni su potpuno nesposobni da se snađu, jer oni su u stvari deo ovde jedne povlašćene kriminalne zajednice koja ne zna za zakon, koja ne zna u stvari da se ponaša kao svetska mafija. Svetska mafija ima jako utvrđen moral, vrlo utvrđen moral, pa ne možeš ti biti mafijaša da lažeš, da kradeš, pa to ne dolazi u obzir, prijatelj, moraš, druga je sad stvar, šta oni rade i kakve poslove, ali to je jedna čvrsta hijerarhija i vrlo, vrlo čvrst sistem. A šta može sin od Miškovića, takav kakav je nesposoban, može samo da troši, drugo ništa, i kad mu propadne banka, on je homeless, on ide pod most da spava, ne zna da zaradi ništa, i tako dalje, i tako dalje. Tu je što si. Veljo, hvala ti puno. Hvala tebi, dobri, da si imao strpljenja, da saslušaš sve ove užase koje sam izneo, ali veruj mi da se otvara jedan sunčani period za naš narod, jer srpska dijaspora vladaće svetu. Tehnička, naučna, filozofska i religijska, jer novi oblik duhovnosti i novi oblik religioznosti za globalno svetsko društvo je naučna duhovnost, a to je nastavak Teslinog rada. Već sam pomislio da ćeš reći, bit će nam dobro jer nas neće biti. Nebeski narod. Poštovani gledaoci, hvala i vama na pažnji. Hvala vam. Hvala svima koji verno prate naše emisije i žele da pomognu u radu naše produkcije. Možete nas podržati simboličnom donacijom ili kupovinom naših proizvoda na sajtu balkaninfo.rs.